Goran Andrejević. Pripadnicima službe bezbednosti u Kraljevu danas su na svečanoj ceremoniji uručeni ključevi 18 stanova. Svi vi posvećeni ste pozivu koji ste odabrali. Srbija zna da može da se osloni na vas. Vi ste ti koji je čine snažnijom, jačom, nepobedivom pred svim bezbednostnim izazovima savremenog sveta. Ministar je naglasio da je projekat izgradnje stanova za kupovinu po povoljnim uslovima deo u nizu napora politike države usmerene, kako je naveo, podizanju ugleda, ekonomskog statusa i dostojanstva svih pripadnika službi i bezbednosti. Na ovaj način država želi da iskaže duboko poštovanje i zahvalnost za svaki napor, neprespavanu noć, neizvesnost pa i rizik po sopstveni život u snažnoj borbi protiv svih vidova kriminala. U Kraljevu je u naselju Ribnica izgrađeno ukupno 947 stanova za pripadnike službi bezbednosti, a cena kvadrata ovih stanova je 400 evra. Mi smo izgradili ovde u neposrednom komšiluku na 500 metara od mesta gde se nalazimo novu zgradu osnovne škole Sveti Sava. Vrednost izgradnje iznosila je čitavih 450 miliona dinara. U Ribnici smo rekonstruisali i ambulantu, a uskoro nas očekuje i početak gradnje novog vrtića za 270 dece. Stanovi u Kraljevu dodeljeni su pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, odbrane i pravde, kao i Bezbednosno-informativne agencije i Boračko-invalidske zaštite Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.